Polako, gospodine Popoviću, ističe kalendarska godina. Na redu je još jedna sednica Skupštine opštine. Kao po običaju, niz važnih tema o kojima se raspravlja, tako će biti i ovoga puta. Pretpostavljam da je jedna od najvažnijih tačaka budžet. Tako je, kao i svake godine. Znači, na kraju godine, odnosno na početku naredne godine, donosi se taj budžet, odnosno pravimo jedan koncept rada opštine za buduću, za narednu godinu. Znači, to je taj takozvani budžet. Ove godine, moram da kažemo da je jedna lošija situacija u odnosu na prethodne godine, gde je poznato praktično da je ne samo opštini Pirot, nego mnogim opštinama u Srbiji, maltene svim opštinama, uskraćen deo budžeta. Znači, sredstva koja bi trebala iz Republike same da dolaze, one su smanjene i to negde kad se beremo za opštinu Pirot, to je negde oko 300 miliona dinara za narednu godinu. Moram da kažem da su to ogromna sredstva i da sad, kad samo kažemo cifru od 300 miliona, možda da zaključimo koliko možemo mnogo toga da uradimo sa tih 300 miliona, ali bit ćemo uskraćeni, znači, za toliko para. Bez obzira na to, znači, mi ćemo opet i dalje pokušati da neke investicije izvučemo iz sopstvenih mogućnosti, prekogranične saradnje. Znači, praktično snalazit ćemo se i kao što smo i do sad se snalazili i pokušat ćemo da uradimo što je moguće više u 2014. godini. Jedno je sigurno koliko znam da će ići most kod železničkog mosta, zatim gazela, ulice neke i tako dalje, da će vodovod krenuti sa promenom azbestnih cevi i tako dalje. Znači, neke investicije ozbiljnije sigurno će biti na teritoriji opštine Pirot. E sad vidjet ćemo od svega toga koliko ćemo moći da uradimo i da završimo, znači to će samo vreme da pokaže i priliv samih sredstava. Jer uvek mi govorimo samo kad je u pitanju budžet, mi govorimo o potrošnji. Ali nikada ne govorimo o prilivu sredstava. Tako da se nadamo, ako bude sve redovno i legalno, sve kako treba, mislim da ćemo uspeti u tome, u tim namerama koje smo zacrtali. Ako ne bude, rećimo šta je i kako je. Biće javno, jasno, transparentno, kako se to kaže. Tako da će moći svaki da ima uvid šta smo to imali na raspolaganju i šta smo mogli da trošimo i šta smo potrošili i koliko smo potrošili. Da li to znači da uprkos najavama, odnosno sada je to već izvesno, o tome govorimo kao potpuno jasna situacija, će biti manje par u opštini, da uprkos svemu tome, mi nećemo imati jedan samo socijalni budžet, već će raditi se paralelno, dakle, i stvari za koje možemo reći da su kapitalne. Tako je, mislim da će biti upravo to tako, pa čak i socijalni deo neće biti onakav kakav je bio recimo u ovoj godini ili u prethodnoj godini. Znači i on će biti nešto manje. Jer to je neophodno da bi se budžet uklopio i da bi se ta sredstva otprilike oko 300 miliona uklopila, znači smanjila, znači moramo od svega po nešto da smanjimo sva ta izdvajanja, pa da bi mogli da nešto uradimo. Znači manje ćemo sigurno izdvajati za socijalni deo, manje za investicije, manje za sport, manje za poljoprivredu, manje. Nećemo praktično moći da uradimo ono koliko smo predviđali. Primer radi, mislili smo da dupliramo sredstva za poljoprivredu. Sad je pitanje koliko ćemo moći da li će ostati ovoliko koliko je i ove godine, a to je sad jedno znak pitanja. Dobro, o tome će razgovarati takođe, znači odbornici Skupštine opštine, o ovom najvažnijem aktu. Od ostalih tema, šta još možemo da izdvojimo? Pa imamo, recimo, jednu odluku koju donosimo svake godine na pitanje državne revizije, koje mi uvek pitamo njih, da li će dolaziti kod nas u opštinu da vrše reviziju ili ne. Ako oni to ne vrše, kao zvanična državna revizija, onda mi naručujemo posebno reviziju koju mi platimo da bi bilo sve, u stvari da imamo uvid da li je neko nešto grešio, da nije grešio, kako se poslovalo i tako dalje. Znači, to svake godine radimo. Imamo neke lokalne komunalne takse, neke izmene i dopune lokalnih komunalnih taksa, tu u stvari pitanje mislim da su letnji i zimski bašta, neka smanjenja tih taksi, da kažem, smanjenje baš, bit će smanjenje, bez obzira što svi sad teže nešto da povećaju, da bi taj budžet
što više ušlo para, međutim mi ćemo tu eto nešto da pomognemo svima njima, da smanjimo, da kažem, taj namet, pa ćemo da nešto i mi utičemo na to. Imamo odluku jednu koja je kod Tigar Tajersa, oko visine objekata koji treba donesemo odluku, tako da ćemo i to regulisati. Imamo odluku jednu oko učešća opštine praktično u troškovima smeštaja učenika u domove i internate, gde mi uvek učestvujemo, u Strelcu, kod nas ovde i tako dalje, pomažemo. Odluku o izmjeni dopuna odluka o dodatnim pravima u socijalnoj zaštiti opštine Pirot. Ta će odluka se donositi za sva ona lica koja će kasnije da centar za socijalno da razradi to praktično, ali imaće mogućnost da razradi da sva lica koja su sposobna radno, a primaju neku socijalnu pomoć, da taj deo odrade zakonom koliko je to predviđeno, tako da ne bude samo da primaju, a da ništa ne doprinose, nego da se nešto odradi, ali vidjet ćemo kako će to sve da funkcioniše. Jer je to već negde ima u drugim opštinama, pa ćemo i mi nešto pokušati da radimo na tu temu. Zatim imamo donošenje odluke o pokretanju postupka javnog konkursa za izbor direktora javnog preduzeća Radio Pirot. To smo na prošloj sednici imali tu tačku dnevnog reda, međutim sad je pitanje da se pokrene konkurs, kao što smo radili u svim javnim preduzećima, to je javno preduzeće zaostalo praktično i sada ćemo i to završiti da bi se, da kažem, opravdali zakonski, da ne bi imali nikakvog problema. Zatim će biti jedna tačka saglasnosti na izmene dopunu pravilnika o unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji poslova u Centru za socijalni rad. Još nisam pravo da vam kažem, gleda o čemu se radi, ali pogledat ćemo to, pa vjerojatno i to će biti na skupštini. Davanje saglasnosti na idejno rešenje spomena obeležja u selu Sukovo, to smo prošli put imali na sednici i čuli smo par neistina koje su odbornici izneli, a to je da je to pod zaštitom spomenika, da je to, ne znam, pod zaštitom ovoga ili onoga, međutim dobili smo odgovarajuću dokumentaciju da to uopšte ne podleže zaštiti spomenika, nego to je neko nekada stavio, eto tako smatra da treba. Mislim da u ovom slučaju krst može da stoji kao obeleže i da to nikome ništa neće smetati. Jer to su pali borci iz 12. i 18. godine, pa 41. i do 45. i kasnije u svim praktičnim ratovima, ali mislim da krst može da bude jedino obeleže koje može da upotpuni i da obeleži to samo mesto. Imamo zatim ono imenovanje i razrešenja i tako dalje, tu ćemo vidjeti šta će sve da bude i odbornička pitanja, to na kraju kao stalno. Drugo nema.